Megalomania! Megalomania! Lewa borba, ma dobra! Lewialna borba! Żują! Lewialna dobra! Odla bikem potiči. Ajde žujo! To pa dvojicu navio. Ni Saraj koji jedno žuje. A šuće. Ne, ni Saraj koji žuje. Šta ima? A šujo. Ajmo, ajmo, vrati na neborbu. A šujo. A šujo. Vamo šuje. Tri. Šta je djeta? Šta je djeta? Ide borba, ide! Ne znam šta je djeta, jel? Ne znam šta je djeta. A Bože, šta ću je taj tu? Ažujo! Varno! Hajde, vane! Malo, Emire! Hajde, varno! Hajde, žujo! Jarane, možeš pao samo lijevo desno. Hajde, galanja! Imaš srkaća. Imaš ti 12 marata, na. Ne, ja. Hajde, žujo! Amo, žujo! Amo, žujo! Hajde, žujo! Hajde, žujo! Hajde, žujo! Hajde, žujo, ne vraćaj se! Aj malo za galonju, ne mre samo za žuju. 8. Ista štala. 80, čekaj, još 8. Zato ne mogu ja. Hajde, galonja! Ide, ide, borba! Vraći ovaj. Vraći ovaj. Teći. Ajde, galonja! Ajde, gali! Ajde, žuja! To, Hano, tako je! Ajde, galonja! Ajde, žuja! Galonja, galonja. Ajde, galonja! Galonja, galonja. Aj, galo! Ajde, žuja! Ajde, žuja! Doba dvojicu! Oba su naša. Oba dobra. Malo bakre. Ano, ako nisi udat, ako se danas ne udaš, ti je štika. Jest. Ajde, žuja! Ajde, žuja! Ajde, garo! Ajde, žujo! Ajde, garo! Ajde, žujo! Neko je izgubio ključeve od Peugeot. Ostali mu kod konobara. Ajde, žujo! Ako se niko ne javi, ja ću dati hiketu. Ajde, garo! Ajde, garo! Dobro, borba! Oba dobra! Oba dobra! Ide, ide, borba! Žujo! Ajde, Garo! Ajde, ajde, Galonja! Ajde, ove mlade na vijeć, djevade, pita! Djevade! Ovo su odni! Ajde, Garo! Ajde, Garo! Ajde, Žujo! Ajde, Žujo! Ajde, Žujo, vrati! Ako je jednom grubo vidio da ne zna. Tako je, svaka čast, momci. Da prevedemo u našem prijevodu. Evo šta, evo ručki rođe. Samo stima. Ko je Peugeot izgubio ključe od Peugeot, neka dođe do mene. Ajde, sve najbolje, sretno vam. U razer bit ćemo se. Ako Bog da... Gor ćemo biti u gore kod Edina. Vidimo se, vidimo se, kod Edina. Vidimo se, ajde, prijatno. Ide, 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 nemoj da vas brine. Ko je tu?